Dobar dan. Do kasnog popodneva pravi jesenji dan u Beogradu. Teško je verovati iz ove perspektive u najave meteorologa da od sutra temperatura raste, a da će već sledeće nedelje biti i do 30 stepeni. Ne bi Beogradska servisna vest da fontana na Slavi ne radi i da neće raditi do ponedeljka bila na početku Beogradske hronike, da nije razloga koji su prošle noći zabeležile sigurnosne kamere. Obratite pažnju. Sve je mirno do ovog trenutka. Naša ekipa nalazi se na Slavi. Zorane, da li se zna šta je uzrok ove nezgode i kako je prošao vozač automobila? Prema informacijama koje smo mi dobili, sva sreća, vozaču nije ništa i te večeri nije bilo povređenih. U celoj ovoj priči najviše je oštećena fontana. Evo, kao što možete da vidite, mi baš stojimo ispred tog dela fontane gde je došlo do tog incidenta. Prosto je neverovatno, kažu da je vozač iz Beogradske ulice, tačnije od Ozgo, išao izuzetno neprilagođenom brzinom, što se i vidi na snimku, i tom brzinom se zakucao u ovu fontanu, udario je u fontanu i tom prilikom polomio tri granitne ploče. Radovi će, što se saniranja fontane tiče, trajati sve do 11. oktobra, s obzirom da moraju da se zamene i tri granitne ploče, zatim da se promeni zalivni sistem, zeleni pojas i da se obnovi samo ovo zelenilo. Ovde takođe vide se tragovi pokušaja kočenja, ali očigledno ono nije pomoglo u situaciji koja je zadesila upravo tog vozača. Mi smo pričali sa ljudima, tačnije sa ljudima iz Beogradskog vodovoda i kanalizacije, koje su nam rekli da je policija prilikom incidenta za kratko vreme došla ovde i ustanovili su da je vozač bio u alkoholisanom stanju. Inače, ovo nije prvi put da se dešava ovakav incident ovde na Slavi i da se dešava udaranje, odnosno lupanje automobila o fontanu na Slavi. Sve to desilo se i 2019. pa i 2017. kada su takođe morali da se vrše rekonstrukcije i sanacije svega toga šta se dogodilo ovde. Mislim da ovde više nije u pitanju problem u saobraćaju, nego problem nesavesnih vozača i toga šta rade noću kada prolaze Slavijom, jer sam ovaj incident desio se negde oko 2 časa posle ponoći. I to je to za sada, Slađo. Mislim da će sami gledaoci proceniti koliko je ovo u redu ili nije u redu. Nije u redu, svakako. Zorane, vidimo se još do kraja emisije. Evo šta još između ostalog gledate danas u Hronici. Danas više od 7.500 novozaraženih. Stručni deo kriznog štaba je izričit. Tvrde da se zakasnilo i sa COVID propusnicama i da treba razmišljati o najrestriktivnijim merama, pa čak i o zatvaranju lokala i kafića. Hoće li Beograd poslušati reč stručnjaka? Goran Vesić, zamenik gradonačelnika, je danas gost Hronike. Od koga se dobija potvrda o prelaženom COVID-u i kome se obraćaju građani koji su lečeni od korone, a PCR testovi su im bili negativni? Na centralnom groblju obeležene 3 decenije od smrti Tome Zdravkovića. Naša ekipa bila je tamo. Evo i preseka za današnji dan. U Srbiji u poslednje 24 sata je registrovano više od 7500 slučajeva koronavirusa, a testirane su skoro 24.000 osoba. Od posljedica COVID-a preminulo je 47 pacijenata. Na respiratorima se nalazi 241 osoba. A broj novozaraženih u blagom padu, ali kako bi epidemiolozi rekli, kriva se zaravnjala na ozbiljno visokom nivou posljednjih dana. I u našim emisijama članovi kriznog štaba kažu da ne znaju da li bi i da se uvedu COVID propusnice bilo manje zaraženih. Ako bi bile uvedene, evo ko bi ih i kome izdavao. Građanima je od maja meseca dostupna digitalna potvrda o vakcinaciji, testovima na COVID i preležanom COVID-u preko portala e-uprava.
ali postavlja se pitanje mogu li oni koji su lečeni od COVID-a, a test im bio negativan, da računaju na takvu potvrdu. Došlo je do pojave, odnosno međunarodne klasifikacije bolesti kada imamo dve šifre. To je U07.1 i U07.2. Ova prva U07.1, to je virus identifikovan, znači PCR test je pozitivan i to su osobe koje imaju COVID simptome. Postoji druga grupa ljudi koja potpuno ima kliničku sliku koja ukazuje da se radi na infekciju SARS-CoV-2 virusom, ali PCR test je negativan. Na osnovu toga i otpusne liste također može da se izda potvrda. Potvrdu o preležanom COVID-u možete dobiti i od izabranog lekara. Naši građani kad preleže infekciju COVID-19, kada se završi lečenje, ako im je potrebna potvrda, tu istu potvrdu mogu dobiti od svog izabranog lekara, odnosno tamo gde imaju zdravstveni karton, zato što u elektronskom sistemu postoji da su oni javljali. Tako da na osnovu tog izveštaja lekara iz COVID ambulanti dobija se potvrda kada je bolest počela, kada je završena. Digitalni zeleni sertifikat predstavlja objedinjenu potvrdu u kojem se dokazuje da su građani primili vakcinu protiv koronavirusa, da su ga preležali ili imaju rezultate testiranja na COVID-19. Da bi se dobio, potrebno je da građani budu registrovani na portalu e-uprava. Da bi se registrovali, ostavljaju ime, prezime, broj lične karte, e-mail adresu i treba da skeniraju ili fotografišu ličnu kartu ili prvu stranu pasoša i potom biraju šifru. Nakon svih neophodnih koraka, digitalni zeleni sertifikat stiže za nekoliko sekundi na e-mail adresu. Oni koji nisu vični internetu, zeleni digitalni sertifikat mogu preuzeti u poštama širom Srbije. Gost Hronike danas je zamenik gradonačelnika Goran Vesić. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala što ste me pozvali. Danas više od 7500 zaraženih, stručni deo kriznog štaba je izričito, oni tvrde u emisijama Hronike, ovde kod mene su govorili da se zakasnjalo sa COVID propusnicama, kažu da sada treba biti restriktivniji, da treba možda zatvarati lokale, kafiće. Šta grad misli o tome i kakav je stav grada na tu temu? Vi imate pravo kao lokalna samouprava sami da donesete odluku. Ne znam šta da zabranite slavlja, recimo. Ne znam šta predlaže stručni deo kriznog štaba, ali ono što je stav Beograda, to je da privreda mora da radi. To je bio naš stav i prošle godine, to i ove godine, zato što ova kriza traje skoro dve godine. I jednostavno, niko u svetu se nije zatvorio. Trenutno nemate ni jednu zemlju u Evropi koja je zatvorena. Imate čak zemlje koje su potpuno sve mere popustile. Ali su vakcinisale preko 80% stanovništva. Tako je. U Beogradu je 58% vakcinisano. Prema tome, privreda mora da radi. Reko, privreda ne radi, neće biti para ni za zdravlje. Neće biti para ni za kupovinu vakcina. Neće biti para ni za izgradnju kovid bolnica. Ali da li je prirodno... za plate lekarima i sestrama. Da li je prirodno da se održavaju slavlja, proslave i sve ostalo što se održava na dnevnom nivou kada imate 8000 zaraženih? To nije pitanje za grad. Lekari treba da odrede, odnosno oni koji su nadležni, treba da odrede mere pod kojima mogu da sadržavaju takve proslave. Mi ćemo naravno sprovesti svaku od tih mera i nikada se nismo bavili time da li je negde dozvoljeno da bude 50% ljudi, 30%, da li moraju da se nose maske ili ne. Svaku od takvih mera smo sproveli onoliko koliko smo mogli. Ali suština je u tome da privreda radi. Ne, privreda radi. I suština je u tome da građani moraju da primaju plate i da jednostavno naša privreda privređuje i zarađuje novac da bi mogli da se borimo protiv COVID-a i da imamo vakcine. I suština je u tome da se više ljudi vakciniše, više žena i muškaraca, na taj način se zaštitimo od korone. U Beogradu je vakcinisano 58,18%, zaključno sa jučerašnjim danom, ili 807.095, revakcinisano drugom dozom 56%, ili 766.309, a trećom dozom je vakcinisano 166.531 lice, odnosno već preko 12%. Jasno, one koji su primili vakcinu, jasno je da će primiti booster dozu. Znate šta kažu lekari? Lekari kažu ovako, mere već postoje, ali je problem u kontroli tih mera. Šta kaže komunalna milicija?
U Beogradu postoji nešto manje od 400, sada skoro malo više od 400 komunalnih milicionera, sada kad smo primili nove komunalne milicionere. Jasno je da komunalna milicija ne može da kontroliše apsolutno svaki segment života, niti je to cilj, niti je to moguće. Jednostavno, ljudi moraju da budu sami svesni da treba da zaštite jedni druge od korone. Vi ja sad sedimo na bezbednoj udaljenosti i možemo da ne nosimo masku. Ali ljudi koji se nalaze u prostorijama sa više ljudi treba da nose masku da zaštite sebe. Ne postoji ta mera represije i ta služba represija koja može da kontroliše da kontroliše da li se na svakom mestu nose maske. Tako da ta priča o tome da je sve moguće postići kontrolom nije moguće ni u Srbiji ni u bilo kojoj drugoj zemlji na svetu. Srbija je inače jedna od retkih zemalja na svetu gde je posao kontrole epidemioloških mera u slučaju korone ostavljen na lokalnim komunalnim policijama, odnosno milicijama i na inspektorima, dok u mnogim zemljama to recimo radi i policija. U Srbiji to policija ne radi jer je zakon regulisao da policija bude izuzeta iz toga. Da radi policija, imali bismo više ljudi koji bi mogli da kontrolišu takve mere. Ste predložili kao što je to bio, takav je zakon, kao što je bio slučaj u vanrednom stanju. Prema tome, mi se trudimo zaista da naši komunalni milicioneri opominju građane. Dobro, a mogu zakon je da se... Čekajte, moram da vas prekinem. Zakon prvo može se promeni, a drugo, naše kazne su najniža. Evo, ja sam slušala priču u Nemačkoj, znate kako? Nemci vrlo poštuju mere, a znate zašto? Zato što znaju da ako kontrola je sporadična, ali ako ih neko nađe u prekršaju, kazne su izuzetno visoke. Zakon o sprečavanju zaraznih bolesti, koji ne predlaže grad Beograd, već predlaže vlada Republike Srbije, definiše i kazne i definiše ko sprovodi mere. Prema tome, vaše pitanje treba da bude usmereno na one koji donose zakon. Grad Beograd sasvim sigurno ne donosi zakon. Mi smo tu da poštujemo zakone i trenutno naš zakon podrazumeva da samo komunalna milicija, inspektori, zdravstveni inspektori pre ministarstvu zdravlja i naši inspektori pre lokalne samouprava mogu da kontrolišu provođenje epidemioloških mera, što ja mislim inače da je greška, i kazne su propisane tim zakonom. Jasne. Na tome vaše pitanje nije za mene. Nije za vas. Vi ste pomenuli broj vakcinisanih. Znate što me zanima? Da li možda poslednjih dana, kako raste broj zaraženih, možda raste interesovanje za prvu dozu vakcine u Beogradu? Da, u pravu ste. To je dobra vest. Juče je vakcinisano 903 lica prvom dozom, 820 drugom dozom, a 3734 trećom dozom. Poslednjih desetak dana mi imamo u Beogradu između 900 i 1100 lica koji se vakcinišu prvom dozom, što je veliki napredak u odnosu na vreme, recimo, pre mesec i po dana, kada je bilo recimo po 200, 150 i tako dalje. Znači, sad imamo skoro čak i više nego 5 puta više. To je dobro, znači da više građana odluče da se vakciniše prvom dozom. Ono što će uraditi grad Beograd, što jeste naš posao i mi zato jesmo najbolji u Srbiji, mi ćemo otvoriti u narednih 7 do 10 dana na opet dva nova vakcinalna centra, prvi u tržnom centru Ušće, drugi u tržnom centru Galerija, jer želimo da pomognemo ljudima da se vakcinišu tu gde dolaze. Sada će više ljudi biti u tržnim centrima jer je hladnije vreme i naravno ponovo kreće naš autobus za vakcinaciju koji će biti tamo gde se ljudi skupljaju. Tako da na taj način želimo da omogućimo svakome da se vakciniše, pogotovo što sada dolazi, kao što sami znate, od sutra počinje vakcinacija i protiv sezonskog gripa, što znači će deo sestara i lekara biti angažovan i na toj vakcinaciji, tako da je zaista neophodno sada budemo, kako da kažem, svi na terenu. Grad Beograd to radi dobro, zato smo mi najbolji u Srbiji, 58% je fantastičan rezultat, ali da bismo bili sigurni, nama treba bar 80%. To je ono što se dešava u Danskoj i drugim zemljama, ali u Danskoj nemate nikoga ko sporava proces vakcinacije, nemate nikoga ko politizuje proces vakcinacije, kao što, nažalost, imate u Srbiji. Već svi stoje iza tog procesa, bez obzira šta političke misle, bez obzira šta misle o samim vakcinama i zato imate 80, mislim, čak i 5% vakcinisanih i zato su kod njih sve mere ukinute. Znate što moram da vas pitam? Ima li novih detalja oko istrage ove nesreće koja se dogodila u Zemunu? Policija istražuje kako se to dogodilo. Čuli ste šta je vozač rekao. Ono što ja želim da vam kažem, to je videli ste koliko godina ima vozač. Mislim da je bilo polemika u javnosti oko toga. Koliko godina prosečno imaju vozači? To nikako da rešimo. To se polemiše. Zavisi kako posmatrate vozače. Da li posmatrate samo vozače u gradskom saobraćaju Lasti koji su državna preduzeća ili posmatrate zajedno? Sve je to javni prevoz. U javnom prevozu u Beogradu ima oko 3% vozača koji su preko 65 godina. Odmah da razjasnim, to je dozvoljeno u skladu sa zakonom poštovanje određenih pregleda i tako dalje, ali u gradskom saobraćajnom preduzeću Lasti nemate ni jednog vozača koji je stariji od 65 godina.
Ovo što se događa između ostalog je posljedica toga što su plate vozača u gradskom saobraćaju, sada prosečna plata je 74.000 dinara, tako da svi vozači odlaze u gradsko saobraćaju iz privatnih prevoznika. Ja sam o tome više puta govorio, tražio sam od privatnih prevoznika da podignu plate vozačima i sada se dešava situacija da je mnogo bolje raditi u državnom preduzeću nego raditi kod privatnika. I zato se dešava da oni angažuju deo ljudi koji su u penziji, jer očigledno vozači koji žele da primaju plate u gradskom saobraćaju budu stalno zaposleni, da imaju socijalno, da imaju apsolutno sve kako treba da imaju po zakonu, to prelazi u gradsko saobraćaju. Zato imamo problem sa privatnim prevoznicima. Ne poštuju obavezu kupovine autobusa, koja im je obaveza, ne obnavljaju autobusa onako kako to obavlja gradski saobraćaj. I to će sve biti na dnevnom redu sada kada im bude istekao ugovor, jer budite sigurni... Ko će ostati, ko će... Da, budite sigurni da oni koji se nisu ponašali korektno prema gradu neće ostati, jer oni je veoma dobro zarađuju vozeći Beograđanke i Beograđane i nema razloga bilo kakvog da ne poštuju, da ne kupuju nove autobuse i da ne zapošljavaju, da ne plaćaju dovoljno svoje vozače. Privatni prevoznici ne plaćaju svoje zaposlene na način na koji se plaća u gradskom saobraćaju. Mislim da je to velika greška. Više puta sam ih zbog toga upozoravao. Oni misle da mogu da rade ovako kako su radili. Ne kažem da je to uzrok, ali to je posledica toga da imate jedan broj ljudi koji su stariji od 65 godina, čega nema u gradskom saobraćaju. Druga stvar što se samog parka tiče, ono što želim također da razjasnim, taj park nije u sistemu održavanja grada. Grad nije pravio taj park. Park je pravljen od strane opštine Zemun. Tako da ćemo mi u narednom periodu raditi sve da zaštitimo, jer on nije baš na adekvatnom mestu, jer tu nije prvi put. Ali to nije crna tačka. Mi smo to radili, bavili smo se. Jeste, tako ćemo uraditi dodatno šta možemo, nego šta moramo, da se zaštiti na samim trotoarima određenim preprekama da automobili, ne daj Bože, se ne desi ponovno slična situacija. Tako da je to nešto što nas čeka. Kako se ovo desilo, to je izveštaj policije i tužilaštva. Jasno. Raspisan je konkurs za idejno arhitektonsko rešenje 16 stanica metroa. Što to znači? Da li su to samo domaći arhitekte ili kako će to funkcionirati? Mogu da učestvuju sve arhitekte, ali naravno da očekujem da će se javiti najviše domaćih arhitekata. To je prvih 16 stanica. Znači Železnik, Maki, Žarkovo, Bele vode, Trgovačka, Požeška, da, svaka će biti Banovo, Brdo, Ada Ciganlija, Saja, Mostar, Savski trg, Trg Republike, Skadarlija, Dunav stanica, Pančevački most, Kar i Karaborma. To je tih prvih 16 stanica na prvoj liniji koji će imati 21 stanicu koja ide do Mirjeva. I kao što sami znate, građanke i građani Beograda su izabrali kako će izgledati metro 15. septembra glasanjem. Sada raspisujemo konkurs za idejno rešenje. U pravu ste, svaka linija, svaka stanica će biti drugačija. Ideja je da svaka stanica govori o tom delu Beograda ili u delu istorije Srbije. I to je velika prilika za domaće arhitekte da u tome učestvuju, jer će tako steći referencu da rade u svetu. Naš cilj je da, kao što smo linijski park, kao što znate, koji ide na Dorćulu, odnosno povezuje Beton halu i Pančevački most, radila je domaće arhitekte. Tako da je moj poziv domaćim arhitektonskim timovima da se jave. Da, i možda mladima, prilika za njih. Kako da ne? Pa mlade arhitekte su radila linijski park. Potom ovo je zaista prilika za njih da to urade. Ja ih pozivam da učestvuju na ovom tenderu, konkursu, jer velika je stvar da imaju svoje biografije, da su projektovali jednu metro stanicu. Sigurno će im pomoći za neke nove poslove, ne samo u zemlji. Da, naravno je velika stvar da upišu na kraju. Da upišu kod sebe da su to radili. Znate šta moram da spitamo? Subvencija za stolariju. Ministarstvo kaže to je sada na lokalnim samoupravama. Gradonačelnik je bio ovde kod mene prošle nedelje. I nekako usput mi se čini da je pomenuo da je reč samo o opštini Palilula ovoga puta u Beogradu. Jeste, zato što je Sekretarijat za životnu sredinu doneo odluku, ali to je samo prva faza, doneo odluku da se... Šta znači prva faza? Pa prva faza zato što će uslediti još jedan konkurs koji će biti obezbedjena mnogo više sredstava. Znači, s obzirom da ovim konkursom država odvojila 10 miliona, grad Beograd 10 miliona, to je ukupno 20, i 20 miliona treba da obezbede građani, to je ukupno 40 miliona, doneta je odluka da u ovoj prvoj fazi se menja stolarija samo u onom delu Beograda koji je najugroženiji, koji je najzagađeniji. To je deo tamo oko Dunav stanice koju sam sad pomenuo, odnosno Cvićeva, Bulevar Despota Stefana. Veoma brzo grad Beograd odvaja novim rebalansom 200 miliona dinara. Imamo obećanje da će Republika odvojiti 200 miliona dinara, to je 400 miliona i 400 miliona očekujemo od građana. I tih 400 miliona će biti podeljeno na 16 drugih opština, osim Palilule, tako da će građani moći da se jave za subvenciju i to će taj tender već biti konkursom već u novembru. I mi očekujemo da se veliki broj građana javi, tako da će sve opštine biti obuhvaćene, znači taj tender će biti završen do kraja godine.
Također želim da najavim da ćemo mi već u novembru, najkasnije u decembru, raspisati konkurs za subvenciju uređenja fasada i zamene liftova. Grad Beograd će davati 10% za zamenu liftova, pošto su liftovi pripadaju stanarima. Omogućit ćemo naplatu preko infostana i da se naplata vrši na 10 godina. Tako da se nadamo da će veliki broj stambenih zajednica odlučiti da zamene liftove u subvenciju grada. Spremamo i 200 miliona za 20% subvencija za fasade, gde ćemo također pozvati stambene zajednice da se jave. Tako da spremamo čitav niz takvih programa. To ćemo kad bude potpuno definisano. Imam još dva pitanja. Fudbal ne može da čeka i da posle nas, pa moramo da budemo brzi. Zavisi koji je. Pa ne može da čeka ovoga puta. U 12 beogradskih osnovnih škola besplatne škole sporta za decu. I to je zaista veliko olakšanje za roditelje, za decu od 1. do 4. razreda. Lepa akcija grada, zaista. Jeste. To će ukupno biti 69.000 mališana koji su 12 beogradskih opština, znači Stari Grad, Savski Venac, Vračar, Zvezdara, Voždovac, Palilula, Rakovica, Čukarica, Obrenovac, Sopot, Barajevo i Zemun. To su deca od 1. do 4. razreda. Obezbeđujemo škole u osam disciplina. To su fudbal, zatim atletika, rukomet, košarka, odbojka, ples, borilačke veštine, čitav niz sportova gde smo uspeli da organizujemo da se u školama organizuju škole sporta. Rade studenti i profesori DIF-a po programu DIF-a, odnosno ja to zovem DIF, to je sad Fakultet za sport i fizičku kulturu. A ko je talentovan posle, neka nastavi? Deca će raditi u školi između smena, znači završavaće sve u školi. Svu opremu smo obezbedili za decu. Roditelji samo treba da prijave svoju decu. Besplatan pregled u Zavodu za sport u Košutnju, koji je takođe obezbeđen za decu. I na taj način smo zaista pomogli roditeljima da se svako dete bavi sportom. I ono što je najvažnije, omogućili im da se deca bave sportom u školi, da ne moraju tokom dana da ih voze na treninge, da ih vraćaju, što zaista za roditelje predstavlja veliko opterećenje. Ono što je takođe važno, i zato sam srećan, kao i u slučaju tableta, da smo svakom detetu u Beogradu od 3. do 6. razreda obezbedili tablet, da smo sada omogućili da se sva deca bave sportom. Da sport ne sme da bude privilegija da li roditelji nekog deteta imaju novac ili nemaju novac, ili imaju vremena da ga voze na trening, već da svako dete može da se bavi sportom. Naravno, ona talentovana će ići u klubove, kao što ste rekli. Dobro, sada mi kažete, najneverovatnije pitanje koje vam je neko od građana postavio u pokretnoj kancelariji. Je li vas neko zatekao? Jeste, jedna gospođa je pitala da li postoji način da omogućimo da se njen sin nekako oženi. I to je bilo pitanje koje je, moram da kažem, najčudnije je bilo. A čekajte, jeste rekli da ne može da se pravi svadba za više od 200 ljudi? A da ćete pomognete? Ovdje je problem da se nađe mlada. Mladu ćemo da nađemo svi zajedno. Zadlako ćemo mi za gostom. Mladu ćemo. Naći ćemo mladu, a vi zabranite da ne bude svadba. Duše, nismo sina pitali da li se on s tim slaže, samo je to gospođa imala kao pitanje. U svakom slučaju, ta pokretna kancelarija je način da razgovaram sa ljudima. Odlazim svake subote i nedelje. Evo, već sada sam u Sučinu, sledeću subotu, zatim u Sopotu, pa će biti i druga mesta. Razgovaram sa ljudima, pokušavamo da rešimo probleme, bolje sagledam probleme na tamo gde se oni nalaze. Uvek rešimo neki problem. Neki problemi su rešili sa malo dobre volje, neki sa bolje organizacije, ali ono što je važno, što ljudi mogu da konačno imaju da ih saslušam neku gradu, da čuje njihov problem i da dobiju odgovor da li je moguće rešiti problem, u kom roku i da li se na tom programu radi. Prema tome, svi dolaze, ne postoji nikakva selekcija pitanja, nikakva selekcija ljudi. Moj posao kao službenika grada, kao nekoga ko učestvuje u vođenju grada, je da pokušam da rešim problem ljudi, jer ja tako razumem politiku. Politika znači da rešavate probleme ljudi, bar lokalna politika. Ja sam lokalni političar. Prema tome, srećan sam zbog toga, jer ja mislim da je suština jedne politike da danas bude bolje nego što je bilo juče, da sutra bude bolje nego što je danas. Dok je tako, onda je ta politika uspešna. I srećan sam što mogu da rešavam probleme i nije mi teško da budem u 8 sati ujutru u bilo gde, na bilo kom delu Beograda, jer to je moj posao. I drago mi je što javnost dobro prihvatila moju pokretnu kancelariju i nadam se da će i drugi lokalni političari na sličan način razgovarati s ljudima. Zapravo, ja se nadam, a vi znate da ne igra Zvezda, pa ste se raspričali, nevjerovatno. Mislite da uzmem neki... Ne, vredi. Hvala vam što ste bili. Ja želim da Zvezda i Partizan plasiraju drugi krug. Mi sledećeg godina imamo dva predstavnika u Ligi šampiona, što je velika vest i za Zvezdaša i za Partizana. E, sad ste fair. Hvala vam što ste bili s nama. Hvala.
Centralno groblje ima oko 30.000 grobnih mesta, a u ugovoru koji zakupci potpisuju uz plaćanje godišnje takse od oko 1.500 dinara piše da preduzeće pogrebne usluge održava grobna mesta. I sve je jasno u ugovoru, sem činjenice da je ovo groblje na klizištu. Godinama traju nesuglasice jer nadležni kažu da to održavanje ne podrazumeva sanaciju klizišta. Šta je starije, klizište ili groblje? I da li se tu krije odgovor na pitanje ko treba da nađe rešenje za ovaj problem? Strm teren, a aktiviralo se klizište. Pitanje je vremena kada će se neki kovčeg iz zemlje pojaviti, kaže zakupac grobnog mesta koji nije želeo pred kameru. Obraćao se upravi groblja, ali kako kaže, oni tvrde da to nije u njihovoj nadležnosti. O grobnim mestima i nadgrobnim obeležjima na njima staraju se isključivo porodice i srodnici, što znači da su srodnici, odnosno lice koje se brinu o grobnim mestima, zadužena da se brinu o tom nekom spoljnom delu, o spomeniku, da brinu o njegove bezbednosti, da ga periodično ispravljaju. Centralno groblje prostire se na 14 hektara i ima oko 30.000 grobnih mesta. A ugovor koji zakupci potpisuju uz plaćanje godišnje takse od oko 1.500 dinara piše da to preduzeće održava grobna mesta. Međutim, kažu nadležni, to održavanje ne podrazumeva sanaciju klizišta. Zakupci se mogu konsultovati sa upravom groblja koja bi pomogla u pronalaženju izvođača radova, ali sanaciju moraju da plate iz svog džepa. Posebno neki delovi grobnog mesta kao što je patos bi trebali da se recimo menjaju i obnavljaju na svakih 20-25 godina, što je i životni vek betona. Na groblju su problematične situacije zbog, da kažemo, malo težeg održavanja. Nije zgodno uvek pomerati, ali tako i dirati postojeća grobna mesta. Treba obezbediti staze, odvod površinskih voda i tako dalje. Tako da je uvek moguće pojava ili nekih manjih klizišta ili, da kažemo, sleganja nekih pojedinih grobnog mesta koje mogu nam ukazati da je klizište u pitanju. U Beogradu ima oko 1700 klizišta. Za svako se koristi drugačije rešenje. Klizište na centralnom groblju je specifično, ali rešenje postoji. Neke opšte preporuke generalno jesu da sprečite prodor površinskih voda. Dakle, to je neka najpreventivnija i najosnovnija mera koju svako treba, ili tako i u svojim kućama, pa i tako i na javnim površinama, dakle da sprečimo neko veće nekontrolisano prodiranje površinskih voda u tlo. Mogu se vršiti i preraspodele zemljane mase koja se kreće tako što se sa gornjih delova klizišta uklanja zemljana masa i postavlja u donje delove tog klizišta. Očigledno sanacija je i komplikovana i skupa, pa bi nadležni, bez obzira na to što nije reč o redovnom održavanju, morali da se uključe u rešavanje problema. 15 stepeni i sivo, povremeno kiše, jednom rečju pravi jesenji dan, a kada je kiša u Beogradu, vozači znaju koje delove grada treba izbjegavati. Naša ekipa je na autokomandi. Zorane? Tu obično ume da bude najveća gužva i kada je sunčano. Kakva je situacija danas? Da, kao što si rekla, Beograđani znaju koje delove grada treba izbjegavati, ali danas nekako, iako nije petak, mislim da je trebalo izbjegavati sve delove grada. S obzirom da je od ranog jutra bilo problema kada je u pitanju saobraćaj. Recimo, u Kneza Miloša nije bilo struje, pa su problem napravile trolejbusi koji su nisu funkcionisali i baš to. Bili su koncentrisane trole sve u ulici Kneza Miloša. A ovde na autokomandi prepodne takođe nije radio semafor, pa su saobraćajci vodili računa o tome kako se odvija saobraćaj, a kao što možete da vidite, i sada je gužva, iako radi svetlosna signalizacija. Gužva je i na autoputu, na uključenjima, pogotovo zato što znamo u ovo vreme Beograđani idu s posla kući, pa je onaj pravac od Novog Beograda ka Starom Beogradu izuzetno blokiran. Kiša pada, prema radarskim snimcima kažu da će padati sve do 21 čas, kada bi trebalo da stane kiša i da krene to najavljeno razvedravanje. Da li će biti tako, naravno, ostaje nam da pratimo u svojim toplim domovima kako Beogradsku hroniku, tako i dešavanja oko nas. Slađo? Pa toplimo ako uključimo klimu, jedino tako. Hvala ti, Zorana. Hvala ti na uključenju.
Sa nama danas je Jasmina Petković, pesnikinja, bivša novinarka i kolekcionarka slikovnica. Dobar dan. Dobar dan. Kako i kada ste počeli da skupljate slikovnice i koliko ste godina imali? Pa mislim da je tu ljubav prema čitanju i slikovnicama da su usadili moji roditelji koji su bili učitelji. I uvijek je to bila i poruka da se knjige ne samo čitaju, već moraju da se čuvaju. Kao dete imala sam veliku kolekciju, međutim kasnije, pre jedno 7-8 godina, ta kolekcija se umnožila. Kupila sam neke nove koje sam želela da imam, a nisam imala kao dete, tako da trenutno imam oko 800 slikovnica. Koja vam je najdraža? Pa moja generacija rasla uz Maju i uz Mišu, uz ilustracije Vladimira Kirina, tako da su to verovatno moje najdraže slikovnice. A koji primjer koji imate je najstariji? Pa to je jedna iz 1958. godine. Naša deca Zagreb je štampala tu slikovnicu i izuzetno je zanimljiva. A zašto vas uglavnom interesuju te starije? Pa vjerovatno je nostalgija u pitanju. Možda i neko moje subjektivno mišljenje da su to zaista bile izuzetne slikovnice. Neverovatan sklad ilustracija i teksta. Imali su neku, čini mi se, toplinu i neku humanu poruku. Nesebično ih delite i sa drugima. Kako deca i mlađe generacije reaguju kada vide nešto što danas se teško može naći? Pa reakcije su izuzetno lepe. Na tim izložbama koje sam imala, bilo je puno dece koje su čitala, kojima su zanimljive. Evo ova koju upravo vidite, to je vrlo neobična slikovnica gde je ploča utisnuta u samu koricu. Tu su i ove slikovnice sa igračkama. Mada na tim izložbama bilo i puno mojih vršnjaka koji su želeli da se prisete nekih junaka iz detinjstva. Mogu li knjige da dobiju bitku sa mobilnim telefonima? Za sada gube bitku, čini mi se. I mislim da na tome moramo da poradimo svi, i roditelji, ali i cela društvena zajednica. Da, dobra poruka za kraj ovog razgovora. Hvala vam što ste bili s nama danas. Hvala i vam. Više od 100.000 ljudi videlo je film o Tomi Zdravkoviću u prvoj nedelji prikazivanja. Možda nam je baš ovo vreme pomoglo da bolje razumemo emociju koju je nosio. Toma Zdravković preminuo je na današnji dan pre 30 godina. Danas se na centralnom groblju okupio veliki broj prijatelja i poštovaoca Tome Zdravkovića kako bi obeležili 30 godina od njegove smrti. Pa bio je drugačiji. Neke stvari za njega nisu bitne u životu. Bila mu je samo važna ta unutrašnja snaga, emocija, ljubav. Nije trpeo nikakva ograničenja. U tome je bila velika razlika. Mislim, bio je spontan. Sve u životu što je poželeo, on jednostavno hodi i odradi i to je tako. On je bio jedna krhka, lomljiva duša koja je živela jedan težak život, a nosila ga nekako uzdignute glave i svu tu svoju bol i tugu pružala svojoj okolini i svojim gledaocima kroz svoje stihove i kroz svoje pesme. Mi smo danas na grobu Tome Zdravkovića i ja osjećam tu dušu koja je tu. Ja osjećam dušu u svim ljudima koji su došli da mu odaju počest i slavu. Tomo Zdravkovića malo ko poznaje kakav je bio. Niko ne zna da on krenuo sa zabavnom muzikom, kao klinac, kao dečak. Upoznao je tada Silvanu Armenović u jednom lokalu u Leskovcu. I on je kao dečak dolazio tu i čekao negde 11 sati da mu ona da mikrofon da bi mogao da peva. Sa mamine strane imam lik, oče imam tatine, a nasledila sam tatinu emocijalnost. To smo se našli. To je bio klik. U znak zahvalnosti za to što je iza sebe ostavio pesme uz koje se i danas smeje i plače, u Leskovcu mu je podignut spomenik. U Pečenjevcu, odakle je rodom, izgrađena je spomen česma. 2016. godine, povodom 25 godina od njegove smrti, održan je koncert u Beogradskoj areni gde su najveća imena srpske muzike pevala njegove pesme.
Na sledećoj sednici Skupštine grada biće doneta odluka o podizanju spomen obeležija Tomi Zdravkoviću. Trebalo bi da bude postavljeno u Skadarliji na mestu gde je čuveni pevač poslednji put pevao. Beogradska filharmonija posvetit će sutrašnji koncert pod upravom šefa dirigenta Gabriela Felca preminulom direktoru Ivanu Tasovcu. Umesto komemoracijom, Beogradska filharmonija se od velikog protivnika forme i protokola oprašta muzikom za koju je živeo, piše u saopštenju filharmonije. Mi u Beogradskoj hronici ćemo se Ivana Tasovca sećati uvek kao govorljivog gosta, posvećenog muzici i svojoj filharmoniji. Ovako je govorio pre nepuna tri meseca u Beogradskoj hronici, najavljujući koncert Zubina Mehta. Moram nešto strašno iskreno da kažem. Ja sam čovjek koji dosta dobro barata sa rečima. Dobro. Ali svaki put kada treba da govorim o Mehti, meni zapravo nedostaju prave reči da izrazim ono što je i moja lična emocija i emocija orkestra i u krajnjoj liniji emocija njegove publike prema tome šta je to što on nama daje. Mi nikada nismo imali većeg prijatelja nego što je Zubin Mehta i to zaista govorim u ime svih muzičara Beogradske filharmonije. Je to koliko vam bio podrška nama za ovih, ja mogu da govorim, ovih poslednjih 20 godina kada i većinu nastupa on ovde imao sa nama. Ta vrsta podrške, ta vrsta ljubavi, taj način kako je on nama otvarao svuda vrata u čitavom svetu i taj način na koji se on uvek vraćao u Beograd, sećajući se svog prvog koncerta koji je bio sa Beogradskom filharmonijom davne 58. godine. To je zaista nešto što meni fali reči da opišem. I zaista je bio poseban u svakom smislu. Večera se opraštamo od vas u zvuke klavira Ivana Tasovca.